jedan. Dobar dan, moje ime je Danica Vučanić, ovo je Jedan na jedan. Da li je parada ponosa koja je ovde godinama unazad referendumsko pitanje krucijalni dokaz da ova država i njeni predstavnici suštinski poštuju i razumeju koncept ljudskih prava? Da li činjenica da je parada ponosa incident, a ne samo jedan od pokazatelja poštovanja prava jedne manjinske grupe, govori da mi u Srbiji nismo spremni da tolerišemo različitost? Milion puta je citirana premijerova izjava kakva ljudska prava, gej parada je bezbednosno, ne pitanje ljudskih prava. Da li ovakav stav premijera ukazuje da ova država stoji iza svih svojih građana ili poruka može da se shvati drugačije? Pre neki dan je kancelarka Nemačke Angela Merkel, inače konzervativna političarka, pozvala fudbalere Bundeslige koji su gej da slobodno iskažu svoje seksualno opredeljenje. Da li taj poziv može da se tumači u kontekstu bezbednosnih pitanja ili je poruka kancelarke suprotna? Ove godine parada ponosa je zakazana za 6. oktobar. Pojma niko nema da li će i biti i ako je bude šta će se dešavati. Tog dana ratni veterani su zakazali nešto što se zove parada srama. Desničari su poručili da izlaze na ulicu, a država prebacuje posmrtne ostatke kneza Pavla Karađorđevića. Zašto je pitanje za i protiv Prajda svedeno na pitanje za i protiv prava LGBT osoba? Zašto se ova tema diže na najviši bezbednostni nivo? Kako je moguće da deceniju debatujemo na istu temu, a to je da li neko ima ustavom garantovana prava? I ovo su između ostalog pitanja za mog gosta Borisa Milićevića, člana glavnog odbora Socijalističke partije Srbije, koji je i gej aktivista i osnivač Gay Street Alliance. Eto i to da pomenem. Dobar dan, Borise, hvala što ste ovde. Dobar dan, bolje vas našao. Evo, malo čas smo čuli u dnevniku da veterani pripremaju, potvrđuju zapravo da pripremaju taj svoj neki protest 6. oktobra. I sad ono što hoću prvo da vas pitam, ta atmosfera oko Prajda se ponovo zakuvala, ponovo se debati o tome ko ima prava, a ko nema prava da iskaže na ulici svoja ustavom garantovana prava. E sad, ono što je moje pitanje je, da li je to dokaz netolerancije na društva u Srbiji ili možda dokaz da se država zapravo ponaša konstantno defanzivno prema manjinskim grupama? Pa dobro, mislim, mi smo svi svesni da naše društvo ne pokazuje baš najveći stepen tolerancije kao neka druga društva, kao na primjer Nemačka. Ali, iskreno kažem, ja već 15 godina se bavim raznim pitanjima u vezi ljudskih prava i ja sam, kako ga kažem, umoran od dokazivanja. Mi stalno nešto dokazujemo. Nije cilj da se dokaže kako naše društvo baš i ne voli gejeve. To smo već naučili odavno. Mene interesuje kako mi da promenimo to društvo. Ja generalno mislim da ovako kako se priprema gej parada, da kažem, sa svih strana, da to je loše, da samo povećava. A šta je loše? Šta je u toj pripremi loše? Pa u pripremi samoj je loše to što se krenulo od jednog od najnepopularnijih pitanja bitnih za gejeve i lezbike i što se svelo samo na to pitanje. Znači, to je osnov celog problema. Kad sam ja u pitanju kao gej muškarac u Srbiji, kao gej političar u Srbiji, ja ne želim da celu priču o pravima geja i lezbijki svedem isključivo na gej pride. A mi smo svi, da kažem, došli do toga, znači i mediji, i političari, i organizatori, i razna ta neka udruženja, političke partije, ekstremističke organizacije, mi se bavimo samo tim. Ali hajde da iz perspektive iz manjinske grupe, da kažemo, manjinske seksualne grupe, razumem, ali ajde iz te perspektive da kažem, da li je to odraz zapravo nemoći, što govori o ovoj državi, mnogo više nego manjinsko, odraz nemoći te manjinske grupe da u svom svakodnevnom životu, od odlaska na pijacu, do zapošljavanja, do igranja fudbala, do odlaska u školu, pokažu da su ravnopravni, odnosno da osjećaju da su ravnopravni, da vi osjećaju. To jeste slika nemoći, ali je isto tako i slika nesposobnosti onih koji insistiraju na Prajdu. Sa bilo koje strane da dolaze, razumite, znači i od organizatora koji ne shvataju da je to jedno od najnepopularnijih pitanja, razumite, znači ja stvarno... Ali zašto bi se oni time bavili?
Oni na to imaju pravo pa moraju da se po članu ako hoćete, Ustava. Ako hoćete da vas prihvati društvo, vi morate da vidite koji je pravi način da vas društvo prihvati. Pa da, prihvati. Ne treba da se ulizuju u tom društvu, oni imaju isto pravo kao i ja. Nije to ulizivanje, nego na primjer možemo ovako, rađeno istraživanje, koliko ljudi ima problem sa time da imaju gej kolegu? Njih 50% je reklo u poslednjem istraživanju. Imam to strateški marketing od letos, o tom istraživanju. I više istraživanja, ja pominjem neke podatke iz tog istraživanja Gay Straight Alliance 2010. godine. Sva ta istraživanja pokazuju da, na primjer, 50%, oko 50% ljudi imaju problem sa time da imaju gay kolegu. Jeste, evo i kao komšiju. Kad ih pitate, a da li podržavate, da li smatrate da je gay pride pravi način za borbu za ljudska prava geve i lezbijke, njih 80% kažu pogrešno je. Znači, mi još 30% dodajemo na tu masu protivnika. Zašto ne pokušamo na nekom pitanju? Dobro. Gde imamo 50% ljudi koji kažu ili okej mi je, ili ne kažu ništa, jednostavno ih ne interesuje. Zašto ne pokušamo sa njima da radimo, da promenimo mišljenje kod ovih 50 koji se protive, dobro, pa onda kada to uradimo, da pokušamo nešto manje ali popularno. Je... Ali to je korak po korak, samo malo, znači samo trenutno. Znači zašto gej aktivisti ne pokušaju, na primjer, da pokažu solidarnost. Znači, organizatori Gay Pride-a... Solidarnost sa čim? Sa drugim manjinskim grupama, sa radnicima, sa ženama i tako dalje. Znači, oni uopšte ne pokušavaju da pridobijaju. Znači, najveći deo tih ljudi u organizacijom odboru, u tom Belgrade Pride-u, oni ne pokušavaju da pridobijaju saveznike. Znači, oni šalju saopštenja da ih je podržao Steven Fry ili Cyndi Lauper. Cyndi Lauper je, kako kažem, zaboravljena pre 20 godina i živi šest... Nego je problem država i političari koji šalju poruke koje su lagivačke prema... Ali države se ne menjaju preko noći. Pa vi mislite da manjinska grupa može da promeni državu? Čekajte, Nemačka ima, da kažem, jedan period u svojoj istoriji koji predstavlja jedan od najružnijih perioda čitavog čovečanstva. 1945. kad su ukidali nacističke zakone, znate koje je jedino krivično delo ostalo u krivičnom zakoniku, iz nacističkog krivičnog zakonika? Koje? Kriminalizovanje homoseksualnosti. Znate koga jedino nisu pustili iz nacističkih logora? Homoseksualce. I šta sad poslali su ih iz zatvore. Hoćete da kažete sad je bolje? Onda, narednih 65-70 godina su se gejevi borili, gejevi i lezbijke u Nemačkoj, da se društvo promeni i da budu prihvaćeni. I oni nisu 50. godine odmah išli na gej parade. A ja se slažem, ali mi ne moramo... Zašto se mi poredimo uvek sa, kako da kažem, uvek kažemo, mnogo nam je bolje... Sa Hitlerom se pa, naravno da je sve bolje od Hitlera. Ne, nemojte tako, ja samo kažem koliko... Ali vi sad imate kancelarku Nemačke koja kaže, poručuje... fudbalerima, slobodno iskažite, jer ova država ne želi da vi živite, da krijete nešto, ona će da stane iza vas. I to je rezultat 60-godišnjeg rada. Znači, moralo je da se desi ne znam koliko prajdova u Nemačkoj i koliko miliona ljudi u Hamburgu, u Berlinu, u Kelnu, da izađe na ulici i tako dalje, da bi ona skupila hrabrost i rekla, e, okej, ajte vi futbaleri koji ste geji, nemojte da imate problem sa tim. Ali tih 60 godina Nemačka nije imala bolji, kako da kažem, primer pored sebe. Mi ih imamo pored sebe. Mnogo bolje primer. Dobro, ali to ne znači... Jer su se sve države zajedno sa Nemačkom zapadne razvijale i učile i na sobstvenim greškama i menjale. Mi sada imamo primer. Dobro. Imamo Nemačku, Švedsku. Zašto se ne ugledamo njih? Zašto naš premijer ne može da izgovori Pride i Ćao? Ima da bude. Pa zato što... To nije bezbednostno pitanje, nego pitanje... Zato što je to pištaljka za poziv 10.000 ekstremista koje smo videli, ili 5.000 koliko je bilo u 2010. i koji su, kako da kažem, pokušali da izvedu državni udar taj dan. Znači, to je problem. Ima jedna indijska poslovica koja kaže, dok se slonovi tuku, trava strada. Znači, Pride više nije pitanje gej prava. Znači, zadnjih 3 godine se pretvorio u to da svi preko te manifestacije, preko tog pitanja,
pokušavaju da ostvare neke svoje interese koji nemaju veze sa gej pravima. I gej zajednica, aktivistička, cela populacija mora pod hitno da se izvuče iz tog konteksta, zato što to više nema nikakve veze sa njima. A šta treba mene država više, i političke stranke više, da čine? Da sede i gledaju kako se gej zajednicama trga? Ili treba nešto da čine umeđu vremenu? Treba da čine umeđu vremenu, ali to se radi tako što gej zajednica natera državu. To je svuda tako. Da krene da ih štiti. Znači, meni je bitno da li će policija da postane efikasnija u zaštiti geja i lezbike. Meni je bitno da li će sudovi da postanu efikasniji u osuđivanju nasilnika. Meni je bitnije da li će, ne znamo, u srednjim školama da prestane prebijanje svakog dečaka ili devojčice koji zaliče na geja ili lezbiku. Što se dešava masovno. To se ne rešava prajdom, očigledno. Dobro, pa niko i ne tvrdi da se to rešava prajdom. Nego, kada imate ovako nasilno društvo, i to ne samo prema gejima i lezbekama, mi kao imamo porodično nasilje masivno, imamo nasilje nad Romima, imamo nasilje nad decom, imamo, znači, mi smo još uvek postkonfliktno nasilno društvo. To se ne rešava tako što se odabere najnepopularniji događaj. Ajde da se vratimo na državu i na političke partije, na kraju vi ste u SPS-u. Šta treba taj vaš SPS da čini umeđu vremenu? Jer pazite, SPS kao metafora, dakle, ne mislim sad da se vi sednete pa zakažete sastanak. Dakle, mi od 2009. ili ne znamo, 2001. ili 2. ili 3. debatujemo o Prajdu, ali u poslednjih nekoliko godina intenzivno se to postavlja svake godine kao referendumsko pitanje. Da li je taj vaš SPS koji želi da bude u Socijalističkoj internacionali, koja ima klauzulu u moralnoj povelji seksualnim manjinama, dakle, da li je on mogao za 3-4 godine nešto da učini pa da pomeri stvari napred? SPS, da kažem, ima premijera manje od 2 meseca. To je jedna stvar koju hoću da kažem. Znači, SPS će se pokazati u narednom periodu kako vlada. Druga stvar, SPS je učinio mnogo više nego neke stranke koje su mnogo pozvanije da se pokažu kao... U kom smislu? Pa u smislu da, na primjer, SPS u svom programu otvoreno govori o zaštiti seksualnih manjina. Znači, ne znam kada ste zadnji put čitali program SPS. Ne, znam. U smislu... Ali da li suštinski vaše kolege to razumeju? Ja, kako da kažem... Vaši u glavnom odboru. Ja sa članovima glavnog odbora nikad nikakav problem nisam imao, u smislu da bilo kakav stav pokazuju negativan, homofobičan ili šta već. Ja ni sa predsjednikom SPS-a Ivicom Dačićem, ni sa potpredsjednicima, ne znam, Dijanom Vukomanović, Slavicom Đukić-Dejanović, dobro, Slavica Đukić-Dejanović je jasno. Ni sa, ne znam, predsjednikom izvršnog odbora Brankom Ružićem, ni sa jednim od lidera moje političke partije. Ne da nisam imao problem, nego vrlo često... Ne razumijem, ali vi govorite o ličnim kontaktima, ali tako? Pa ja pričam o kreiranju društvene atmosfere. Ja svojim ličnim radom se trudim da, kako da kažem, da, ajde, bilo bi uobraženo da kažem, inspirišem, ali da potaknem i druge geje i lezbijke da kreću, da prave lične kontakte, da u ličnom svom nekom profesionalnom životu šire te prostore. I ja mislim, taj prostor slobode, ja mislim da je to jedan od najefikasnijih načina za pridobijanje društva, a to je da mi lično se trudimo da takvi kakvi smo, gejevi, lezbijke, da se trudimo da pridobijamo ljude na našu stranu. A kada ste čuli tu premijerovu izjavu, čuvenu, da je ne citiram ponovo, iz MT Evropsku uniju, je vam prijalo da je čujete? A znate kako, mislim, suština te izjave je prvo pod jedan da on govori jezikom koji razume većina građana ove zemlje. Ali vama prijelo. To je suština, to je suština. Drugo, njegova poruka cela jeste ono što vam ja sve vreme ovo pričam. I to nije, ja ne pričam to zato što je premijer tog mišljenja, nego jednostavno, da li ćemo mi da ceo problem
rešavanja, znači da rešavanje tog bezbednostnog problema svalimo na policiju. I da li ćemo taj dan, kako Pride može bez nasilja da prođe taj dan? Pa to govori da ova država ništa ne čini umeđu vremenu, da... Jeste, ali ja bih voleo da i, na primjer, novinari, i da novinari, na primjer, pitaju i ljude u sudstvu i u tužilaštvima i u, da kažem, gradskim upravama. Naravno, državni službenici, ali to ne može da se upotrebljava samo za političku kampanju protiv jednog političara, što se sada svodi na to. Protiv Dačića? Na primjer, sada protiv Dačića. A zašto mislite da je to? A zato što niko, na primjer, ne pita nekog iz sudstva zašto vi imate slučajeve koji su po 5, 6, 7 godina, i to vrlo ozbiljne slučaje. Jeste se iznervirali kad ste čuli da je ukinuta, recimo, presuda Palmi? Jesam. Yes. Zato što mu, ne znam, nije uručena. Zato što je neko iskoristio neku, koliko sam shvatio, mislim, ja, kako kažem, niti sam ga tužio, niti sam nikako učestvao u tom procesu. Shvatio sam da je neko iskoristio neku proceduralnu začkoljicu, to je ono rupe u zakonima i tako dalje, da bi poništio neku presudu. Da, ali hoću da kažem, mi sad govorimo o toj, vi kažete, vodi se kampanja protiv Dačića. Međutim, ajde da zaboravimo Dačića. Imamo ove slučajeve, pominjete sudstvo. Ali zar nije posao, između ostalog, političara, svih u ovoj državi? Čekajte, jel znate da sam ja sad prekoračio slobode, kako kažem, sudske vlasti? Kad komentarišem jedan sudski proces. Znači, ja kada kažem nešto, znači, jedino što mogu sudu da kažem, to je ajde budi brži malo. Barem to. Znači, da sudski spor više nije spor. Čekajte, ali vi imate pravo da se iznervirate zbog neke odluke? Vi ste rekli, iznervirao sam se. Mislim, advokat Srđan Popović, inače smatra... I onda sam je pitao zašto, i ja sam odgovorio zašto. Ali da li je to odraz... Hoću da kažem, te atmosfere u kojoj mi kao većina, vi ste pripadnik manjinske grupe, ali u kojoj većina koju ja pripadam nije učinila dovoljno da se jedna manjinska grupa osjeća dobro u ovoj državi. Ali ne mogu to samo političari da rade. To moramo svi da radimo. Mislim, sad ono kao ja ne mogu da, kao, jeste, istina je da kad se kaže svi su odgovorni, niko nije odgovoran. Ali ja stvarno mogu da pitam svakog od tih velikih zagovornika Gay Pride-a, da ih pitam šta ste vi konkretno uradili za nekog konkretnog geja, neku konkretnu lezbiku. Ali vi ste bili zagovornik Gay Pride-a prethodnih godina? Pa naravno kad sam. Davnih prethodnih godina. Ok, objasnit ću i zašto više nisam u ovom trenutku. Ali kažem, znači, ako mi sistematski ne radimo na tom pitanju, onda taj Pride donosi samo loše efekte. Ali šta po vašem sudu mora da čini, u redu, rekli ste šta treba da čini LGBT populacija, odnosno aktivisti, šta po vašem sudu treba da čini država? Šta je sistematski rad države po vašem sudu? Pa prvo treba neke zakonodavne inicijative da sprovede, znači to jeste pre svega taj donošenje zakona o zločinu iz mržnje, gde jednostavno se ljudi koji vrše zločine iz mržnje, gde im je motiv mržnja, strožije se sankcionišu prema bilo kome. Može to da bude i pripadnik manjine prema pripadnici većine. Znači mogu ja kao gej da mrzim heteroseksualne osobe i sad iz te mržnje ja napadnem nekog. Ili može neki, ne znam, neki Rom da mrzi, ne znam, kao... Ali to su retki slučajevi. Postoji li, recimo, u vašoj partiji atmosfera u kojoj podržavaju, recimo, takvu inicijativu? Pa ja mislim da, na primjer, ta zakon... Za promenu krivičnog zakona. Da, ta inicijativa je potekla od LGBT populacije. Mislim da i sad je to tema i ovog Pride-a, između ostalog. Ali ja sad govorim o državi. Ono što je bio uspeh Pride-a 2010. godine koji se desio je da je to pitanje izmestilo iz tog konteksta i predstavilo čitavoj javnosti kao nešto što je dobro za sve. A mi sad imamo situaciju da se to opet vraća u LGBT kontekst, što je potpuno pogrešno. Mi se borimo protiv mržnje i nasilja svi, valjda. Razumete? I ja sam siguran da će to u narednom periodu da bude rešeno pozitivno. Mislim da to
to zakonsko rešenje podržava velika većina poslanika. To će samo, tu jedino može da bude, da kažem, rasprave, debate oko, da kažem, formulacije zakonskog predloga. Koliko mi je poznato, i bivša vlada je pripremala tako neko rešenje i ova sadašnja priprema. Drugi moment jeste efikasniji rad tužilaštva i sudova. Znači, mi imamo u suštini jedan od najvećih problema jeste sudski sistem i on može stvarno da bude uzročnik mnogih naših problema. I korupcije, i ovakav kakav imamo neefikasan sudski sistem. Dobro. I korupcije, i kriminala, i nasilja i tako dalje, zato što mi imamo sudove koji ne rešavaju dovoljno efikasno mnoge krivične slučaje. Znači, to nije samo vezano za nasilje i samo za nasilje nad gejima i lezbijkama, nego generalno imamo loše sudstvo. I to bi bio ogroman pomak koji bi pomogao svim građanima da koriste državu bolje, efikasnije. Znači, ne samo Zašto ste vi do pre par godina bili za Pride, a sada niste za Pride? Pa zato što sam ja stvarno, kada sam krenuo uopšte u to lobiranje za Pride, ja sam, to je bilo tamo nekada 2002. 2003. Dobro. Ja sam stvarno mislio da će otpor da bude mnogo manji. Znači, ja sam stvarno mislio da će taj otpor Pride-u da bude na nivou otpora koji je postojao u Zagrebu, u Sofiji, u Bukureštu, u Budimpešti, znači u okruženju, gde na tih prvih par, znači, Pride-ova su se pojavljivale grupe, na primjer, do 500, znači do više stotina huligana koji su pokušavali nešto da urade, bace neki suzavac ili tako nešto, onda policija interveniše, pohapsi, ne znam, njih 20 i tako dalje, i onda se to reši tako. Znači, ja sam, evo ovako, u ličnoj analizi sam stvarno propustio činjenicu koliko su naše ekstremističke grupe, huliganske grupe, masovne i dobro organizovane i očigledno dobro finansirane. Znači, ja nisam mogao do septembra, na primjer, 2010. da zamislim u svojoj glavi, evo ovako lično, da zamislim u svojoj glavi da može da se skupi 5000 ljudi koji će držati 7 sati grad, centar grada pod okupacijom. To govori o državi nešto. To govori nešto o državi. Govori. A da li recimo da ova država, po vašem sudu, da te grupe tretira, umjesto da Pride tretira kao bezbednostni rizik, nego da malo, da se to, kako ja kažem, preformuliše, pa da kažemo, a da vidimo ko su nosioci bezbednostnih pretnji, odnosno pretnji, pa bi se, da vidimo da li bi se tih 5000 nekih nečega sakupilo i pravilo ratno stanje. Dobro, ali kako da vam kažem, ne možete... vi kad kuvate nešto, vama treba recept. Ovo tako? Znači, treba neko... Ma dobro, ali kao neko novo jelo treba da probate kako je, i vi morate da pročitate recept. Mi dajemo u slučaju Pride-a, mi dajemo pogrešan recept, razumete? Znači, ja to sve vreme pričam. Znači, ajmo da probamo nešto drugo. Znači, ovo se pokazuje kao iracionalno. Mi 20 godina smo svedoci mnogih iracionalnih politika u Srbiji. I te iracionalne politike, znači od tamo 88. 9. 90. pa do sada zadnjih par meseci, gde su se neki ljudi onako potpuno iracionalno ponašali i platili cenu. Ja ne želim lično da učestvujem i da podržavam iracionalnu politiku. Za mene je u ovom trenutku, znači to nije, naravno da principijalno podržavam jedno od osnovnih ljudskih prava, to je sloboda okupljanja. Znači, to je jedno od... I to država mora svima da obezbedi. Naravno, ali ajde da vidimo kako da obezbedimo to. Očigledno, ovako kako radimo, ne možemo da obezbedimo. A možda da država i da političari skupe hrabrosti da sistematski rade na manjinskim pravima, pa da onda jedan Pride ne bude incident, nego jedna pojava. Naravno, ja sam siguran da će Srbija doći u tu situaciju. Vi se šalite? Ne šalim se. Ja sam siguran, ali to je sad pitanje da li ćemo da budemo pametni do tog trenutka ili ne.
Ali ko treba da... Znači, na primjer, kako, evo, prošle godine je pokazano da može da se održi protestni skup geve i lezbijki, to je u slučaju nasilja, napada na onu devojku, na Obilićevom vencu. Kada je organizovan protest, kada je Gej-straight Italijansa organizovala protest, a nikome ništa nije falilo, zato što je to jasna poruka. Mi protestujemo zbog toga što je neko je pokušao da ubije jednu devojku samo zato što je lezbijka. Razumete? Mi u ovoj situaciji ovde nemamo tu jasnu poruku. Zašto Pride? Ne, razumem, ali u Ustavu piše da ja mogu da stanem i da organizujem protest zbog sveća na pijaci. Mogu ja da kažem da je zemlja... On piše u Ustavu. Mogu ja da kažem da je zemlja ravna ploča. Ali će svi da kažu, čekaj, imaš ti pravo to da kažeš, ali to nije istina. Isto tako u ovoj situaciji možemo da kažemo, u Ustavu piše da svako ima pravo na javno okupljanje i onda ćemo da upotrebimo sva sredstva koje mogu da donesu bilo kakve žrtve, ne interesuje nas cena, samo da bi mi imali taj javni skup. Ja sam protiv toga. Moramo da završamo, ali ono što poslednje hoću da vas pitam je da li ćete otići na taj događaj ukoliko ga bude, kao gej aktivist? Neću, zato što je praktično neorganizovan. Znači, koliko shvatam, ništa nije urađeno da bi taj skup prošao bez nasilja još uvek. To sad kritikujete državu? A suviše malo je... To kritikujete državu ili... I organizator i državu. Zato jer, kako ja kažem, ne može neko da uđe u neki proces, a da nema odgovornost za taj proces. Ne možemo da pardoniramo, da oprostimo nekome kao šta god se desilo, ti nisi odgovoran. Svi smo odgovorni za to. Hvala. Hvala što ste bili gosti emisije 1 na 1. Bilo ovo emisije 1 na 1. Ostanite i dalje uz naš program. Prijetno.